Danas ćemo igrati Duh u kući ili Hound the House, pa hajde da krenemo. Lijepa moja, čekamo čita. Vidite tu, vidite. Evo ga, sada ćemo krenuti, mi smo Duh. Evo ga, sad ćemo krenuti, je. Gledajte ovo, mi se možemo kretati ovdje. Evo, krenuli smo sad u kuću, jednu veliku. Hajde, bit ćemo, čekaj, sad ćemo med. Aj, meda se. Ljudi prepali. Svi su se prepali. Ajde, bit ćemo. Evo, niga. Te bit ćemo kada. Sviramo, je. Wow! Čistni pije, klipna kad da si novi. Evo, eta. Evo ga me. Mi ćemo sad vatru, biti ovo. Evo ti vatru. Daj, ne, šteta. Dole. Op. Vidite ljudi gdje. Ja sam mala šolja. Opa. Znači nije pravi frajer. Ona se manje nego. Idemo dalje. Ajmo biti pi... Može, jes, može. Ne boje više, šta je ovo? Znaš šta se boje? Još malo ćemo snimati ove igrice. Čekaj, bili smo kadi? Opa, vidi ti ovog. Djevojčice, one se sad boje jadno. Idemo biti knjiga, je. Sletili smo pravo. Znači, pravimo džumbus ovdje u kući, u hotelu, kako god, ali ne. Svi se boje sada. Nismo ovdje bili. Hoće još ko ući ovdje? Što se dešava? Sad bude. Svi se boje. Sad Zoni pide šta je ovo, sad se miče.
To je klip, ako vam se svidio, ostavite share, mu ravnikom. Ako želite još ovih epizoda,